Hleb je osnovni sastojak svakog porodičnog obroka. Uz ovaj tradicionalni grčki hleb najlepše ide fasolada. Pogledajte kako izgleda. Jače, jače, jače. Težak je ovaj brealarski život, mogu ti kaži. Jeste. Biće od vas majstor. Jednog dana da, jel? Biće, biće. U principu pravilo je vino koje piješ je vino s kojim kuhaš. Sva ta pravila treba kršiti, definitivno. Ovo apsolutno ne jedem sa hlebom.